Sutra je državni praznik, sutra je 11. novembar, dan kapitulacije Nemačke u Prvom svetskom ratu, državni praznik koji se u Republici Srbiji proslavlja od 2012. godine. Ovaj datum podsjeća na 11. novembar 1918. godine, kada su u železničkom vagonu sile Antante potpisale primirje sa Nemačkom i time okončan Prvi svetski rat. Kao glavni motiv za ovaj praznik jeste ovaj cvet Nataline Ramonde, Ramonde Serbike, koja je u našem narodu poznat kao i cvet Feniks. Ima ga u Sićevačkoj klisori, čudesan cvet koji može da preživi i najveću sušu, a onda sa prvim kapima ponovo da oživi. Osim ovog, u amblemu se pojavljuje, kao što vidite, i motiv trake albanske spomenice koja se nalazi iznad cveta. Preporuka je da se ovaj amblem nosi na reveru u nedelji koja prethodi prazniku, kao i na sam dan praznika. Upravo zbog državnog praznika i upravo zbog tog jesenjeg raspusta, autobuski režim saobraćaja u Nišu je promenjen. Malo ćemo i o tome, ali malo ćemo i o nekim novinama u Direkciji za javni gradski prevoz. Moj sagovornik bit će Milan Milić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ovog jutra funkcioniše saobraćaj u Nišu? Gradski, autobuski? Javni gradski prevoz funkcioniše po planiranom redu vožnje. Nema nikakvih problema, obzirom da je takozvani letnji red vožnje zbog jesenjeg raspusta. Danas i juče je letnji red vožnje, sutra zbog obeležavanja dana primirja u Prvom svetskom ratu i neradnog dana je nedeljni red vožnje na svim linijama. Tako da, eto, to su neke informacije, servisne informacije za naše korisnike. Kad se kaže nedeljni red vožnje, šta to znači, gospodine Miliću? To znači da moramo 5-10 minuta, ja tako volim gledocima da kažem, 5-10 minuta ranije da krenemo, da bismo bili sigurni da stižemo na vreme. Tako je, u skladu sa prevoznim zahtevima, red vožnje je redukovan. Dakle, na svim gradskim linijama je povećan onaj interval između polazaka. Na prigradskim linijama se ukidaju oni pojedini polazci koji su vozili decu u školu ili zaposlene masovno na posao. Ostaju oni polazci jer ipak službe moraju da funkcionišu, neki ljudi moraju da idu na posao i jednostavno da imaju potrebu za tom dnevnom mobilnošću i ti polazci ostaju. Dakle, red vožnje nedeljni je redukovan za određeni procenat u odnosu na onaj red vožnje za radni dan. Pa, pre 20 dana imali smo jednu primetbu gledoca koji je čekao autobus pa 20-ak i jače minuta na Panteleju, a onda je suočen sa situacijom, dolaze tri autobusa, mogu da bira čovek. Koliko su to česte pojave, koliko su česte pritužbe građana na to? Razlozi mogu da budu u zakrčenju, saobraćaju, gužva, jedno, drugo, treće, ali to jednog čoveka koji žuri na posao, pa pošteno i ne treba nešto specijalno da zanima. Tako je. Što se tiče odvijanja javnog prevoza, dakle, u odnosu na prethodni period, mnogo smo popravili realizaciju samog reda vožnje. Dakle, sada se svi polazci realizuju sa nekim procentom od preko 99%. Dakle, skoro 100%. E sad, desi se da se neko vozilo ili pokvari, ali najveći problem je, odnosno najveći problem stvaraju ove saobraćajne gužve koje su prisutne u samom gradu, u samom centru grada. Vidimo da sada kroz ulicu generala Milojka Lešinjina, kroz našu glavnu ulicu, imamo samo po jednu saobraćajnu traku koja je slobodna, obzirom da su tamo radovi na hotelu Ambasador, i to stvara užasne gužve ne samo za autobuski, već i za putnički saobraćaj. Autobusi koji idu prema Panteleju, prema Knjaževačkoj ulici, čekaju kod suda nekoliko ciklusa semafora kako bi skrenuli levo, i to stvara odstupanja i kašnjenja u redu vožnje. Tako da, eto, to je, da kažem, jedan od glavnih razloga za odstupanja od onog planiranog i projektovanog vremena u redu vožnje. Gospodine Miliću, da li možete da se izborite za vaše parče prostora na autobuskom stajalištu, budući da su sva stajališta gotovo pola dana svojevrsna mesta za zaustavljanje, privremeno parkiranje, ono sa četiri žvigavca, upaljena automobil, dok se ne završi neki posao, nešto kupi. Pretpostavljam da nam to stvara dodatan problem, jeste, izaziva zakrčenje, zastoj u saobraćaju.
Mi vozači mora čekamo dok uđu putnici, dok izađu, umjesto da normalno zaobiđemo. Tako je, to stvara problem i vozačima i samim putnicima zbog toga što u slučaju da vozilo stane regularno na stajalište, putnici mogu direktno sa trotoara da se popnu u autobus. Ovako u ovom slučaju kad je autobus daleko od stajališta i na ulici, putnici silaze na ulicu pa se onda penju, pa pitanje je da li je autobus niskopodan, visokopodan, neko ne može da se popne. Imamo tu raznih problema. Obavestili smo o tome saobraćajnu policiju koja je dužna da po zakonu o bezbednosti saobraćaja reguliše to. Nažalost, i oni se teško bore sa našim vozačima i mogu da slobodno kažem da nam je ta saobraćajna kultura na veoma niskom nivou i kada bi se to malo popravilo, kada bi svako od nas dao taj mali doprinos, ja veram da bi se i gužve smanjile i da bi to sve malo bolje funkcionisalo. I da, vrlo često kažu pa neka obezbede mesta za parkiranje, pa će biti drugačije. Pa ima razlike, definitivno, i kod nas u Evropi nemaju ti evropski gradovi koji su takođe projektovani mnogo ranije nego što je projektovan Niš i što je doživio ove izmene, ali postoji neka drugačija kultura, pa se koristite i gradski prevoz za odzak. Vi vazdan od zadušnice do zadušnice apelujete da se koristi gradski prevoz, ali svake godine, ja to znam jer sam na bubnju, ljudi uglavnom idu svojim vozilima i gore haos. I iznova apelujete koristiti, ide na 5-7 minuta, druga linija sa Trga Kralja Aleksandra, ali imam utisak da jesu puni autobusi, ali da se ne poštuje i preporuka i nastaju problemi, a na zapadu, zna se, uži centar grada, ne koriste se privatna vozila toliko i uglavnom se ide ili pešaka ili na drugi način do grada. Uglavnom se koriste javni prevoz i to je neka, da kažem, savremena tekovina da građani koji imaju stalnu potrebu za dolaskom u grad ili odlaskom kupuju mesečne karte i koriste javni prevoz. I to je način da se i poboljša i da se unapredi javni prevoz, jer tim stalnim i konstantnim prihodima stvara se mogućnost za modernizaciju javnog prevoza. Dakle, što više građana i korisnika kupuje karte, javni prevoz će biti kvalitetniji i bolji. Pa, kako bi to mogli da kažem? Ako se poveće broj pretplatnih karata, recimo, za 20-30%, onda bi bilo na sledećem tenderu, baš 2019. godine, mogli bismo da računamo na po 2-3 autobusa na svakoj liniji i skraćivanje vremena dolaska novog autobusa. Tako, onda bi mogli da računamo na bolji red vožnje, mogli bi da računamo na bolja vozila, na vozila sa klimom, niskopodna vozila. Jednostavno, onda se stvaraju uslovi da mi prevozniku možemo da platimo to što tražimo od njega. Ajmo da čujemo, imate li vi pohvale na račun Direkcije za javni gradski prevoz ili možda primedbe ili predloge? Samo izvolite. Ono što je sasvim izvesno, do 2019. godine broj autobusa koji je zaključen ugovorima sa prevoznicima ostaje isti, nema promene. Ono što već znate, to je na jednoj autobuskoj liniji ostaje isti broj autobusa, je li tako? Možemo, ali možemo da se dogovaramo, nije mala stvar, i da tražimo zajednički jezik oko termina. Ono što možemo da činimo, to je da sugerišemo već sada uoči novog snimanja i pravljenja plana. Kako to vi planite? Sljedeće godine da realizujete uoči tendera, kako to ide? Imamo u planu da predložimo gradu izradu jedne studije o javnom prevozu koja treba da posluži kao osnova za naredni ugovorni period i da nam date neke ulazne parametre za budući sistem javnog prevoza. Ta studija treba da obuhvati sistematsko brojanje putnika koje će pokazati koliko putnika treba da opsluži javni prevoz i na osnovu toga se određuje potreban broj vozila i potrebni kapaciteti vozila. Dalje treba da da one pravce želja korisnika javnog prevoza, odnosno iz kog mesta putuju u koje mesto, kako bi se projektovale i neke eventualno nove linije, obzirom da imamo i nove ulice, nove bulevare koji su vrlo pogodni za javni prevoz i koji su projektovani za javni prevoz sa propisanim nišama, sa stajalištima, tako da ta studija treba da da i te pravce razvoja javnog prevoza. Mi se nadamo da će naredne godine to biti realizovano, da će se izdvojiti određena sredstva. Mi ćemo uhoći Vizantijski bulevar, ili tako? Pa ja se nadam, zaista je to neka zamisao, jer je to bulevar sa 6 traka, sa nišama, jednostavno i grad se proširio, postoji potreba za nekom linijom i tamo. Ajde čujemo prvo pitanje o ovom delu emisije. Halo, dobro jutro.
ja želim, gospodine Žiko Petronijević na telefonu, uvek dovedete odgovorne ljude i drago mi je zbog toga. Hvala na reč. Stvarno nam služite, nama građani, da možemo i da sugeriramo i da kritikujemo. Mislim, vrsna televizija i vrsni voditelj, a pozdravljam gosta. Hvala. Ajde čujemo pitanje, Petroniviću. Ja znam da je saobraćaj živa kucavica i tako. Znači, ima problema i ovako i onako, ima i odgovornih, neodgovornih. Konkretno, stajališta gradskog prevoza su u lošem, očajnom stanju. Konkretno trošarina. Ja se zahvaljujem komunalnim policiji, dežuraju tamo policajci i više nema onog haosa. Prema tome, ajde, evo, ja se nudim po tri letre da se izrežu i završio sam zimnicu. Hoću da odradim od stajališta do stajališta. To nije velika investicija. Kad ovolike investicije ima u Nišu, zašto tri letre? Daj da uredimo ta stajališta. Zašto? Nije, ljudi dođu pa nemaju deda, a to su tri letre obične i tako. Znači, može da se reši. Kako to, Petroniviću, sa tri letre? Baš me zanima. Evo ovako. Recimo, gde je stajalište, donese se tri obrađene letve za šafise i ljudi sedu. Sad sam razumio. Ok, hvala Petroniviću na savetu. Pa pitamo Milića šta je sa nekim stajalištima. Ma značilo bi ljudima. Ma značilo i nama sredovečima. Malo sednemo, sačekamo autobus, umorni. Naravno. Rekonstrukcija, odnosno opremanje autobuskih stajališta, tema. Verovatno, o nadstrešnicama koje sadrže, pored same konstrukcije, sadrže i klupicu za sedenje. Mi smo do sada postavili preko, odnosno mi, grad je postavio na naš predlog preko 50 nadstrešnica. Dakle, to postavlja Direkcija za izgradnju grada na predlog Direkcije za javni prevoz. Mi smo u stalnom kontaktu sa Direkcijom za izgradnju grada i kako oni sprovedu tender za nabavku tih nadstrešnica, kako nabave 10-15 komada, mi tako postavljamo po raznim stajalištima. Trenutno je, po mojim nekim informacijama, u završnoj fazi još jedna nabavka za te nadstrešnice, tako da ćemo, ja se nadam, do početka ovog lošeg vremena postaviti na još nekim stajalištima te nadstrešnice. Pored toga, pokrenuli smo inicijativu i za sanaciju onih bekament ploča koje su na pojedinim stajalištima propale, tako da, eto, i to smo uočili i tu smo pokrenuli inicijativu za ono stajalište kod trošarine. Tu smo, eto, u saradnji sa komunalnom policijom, pošto smo imali, ja mislim, baš od gospodina Petronijevića primetbu u jednoj od vaših emisija da se na tom stajalištu od onih prodavaca da ne mogu da funkcionišu ni autobusi ni putnici, eto, to smo, valjda, rešili. Uvijek dobro dođe ta gostovanja i te sugestije gledalaca, a i ovaj posao je bio uzaludan. Ako ne možemo nešto promenimo, ako postoji problem, ukazujemo na to, ne možemo da utičemo i promenimo. E sad, koliko čuvamo mi ta stajališta? Pretpostavljam da imate uvid kakvo je stanje. Znamo da je i da su vrlo često bili na meti nekih ljudi kojima očigledno nije stalo da sve izgleda lepo. Tako, kao i sve u našem gradu. Nažalost, stanje je veoma loše na tim stajalištima, vrlo često budu oštećena. Daću vam, recimo, primjer da smo mi skoro sva stajališta opremili redom vožnje, taj red vožnje je bio formata A4, u onim aluminijumskim, da kažem, nekim kutijama kućištu. Evo sada, ne znam da li na 10% stajališta možemo da vidimo taj red vožnje. Dakle, sve su to skinuli, bez obzira na to što mi obnavljamo s vremena na vreme. Dakle, taj red vožnje ne može da se zadrži. A šta smeta u tom redu vožnje? Pa evo, čovek lepo dođe na stanicu, pogleda, ima red vožnje, pročita, vidi, imam još 5 minuta, aha, još 5-6, plus minus gore dole, dođe ranije, otiću do prodavnice, kupiću nešto, prošetaću tu da vidim izloge, razgledam izloge, vratim se minut ranije, uđem u autobus. Šta smeta dalje? To nekog plemenitog metala, od šta je to? Pa ne razumem zašto se to, stvarno mi nije jasno zašto to uništava. Zaista, ni nama to nije jasno i, kažem, iz godine u godinu nabavljamo ta kućišta, stavljamo redove vožnje, nažalost, oni se tu ne zadržavaju nešto dugo. Zato smo sada krenuli u realizaciju jednog projekta za
To je projekat informisanja putnika na frekventnim stajalištima. Radi se o elektronskim displejevima. E, to ćemo, da. Koji će biti postavljeni na 9 najfrekventnijih stajališta u Nišu i oni će prikazivati vreme dolaska narednog vozila. Dakle, radi se o realnom vremenu, ne onom iz reda vožnje. Ukoliko dođe do nekog poremećaja u redu vožnje, građani će imati odmah tu informaciju. Dakle, oni će moći da vide za koliko im na tom konkretnom stajalištu pristiže autobus i za koju liniju. To je nešto poput ovog displeja koga smo eksperimentalno postavili u centru na Trgu Kralja Milana. I tu građani već mogu da vide i neka obaveštenja koja izdaje direkcija o prodaji mesečnih karata, o redu vožnje i o, naravno i o vremenu nailaska novog vozila. Evo, Nenad pita. Popodnevni sati, oko 5 popodne, autobusi idu slabije i onda se odjednom 9 autobusa stvori i pokuša odjednom da stane na stanicu na Trgu Kralja Aleksandra. I to sve istovremeno. Trg Kralja Aleksandra je najbitnija presedačka tačka u Nišu i tu prolazi 19 linija, tako da desi se nekad da bude... Pa da trči bude... se, putnik ima problem, njegov autobus stao 100 metara niže, da li će zatvori vrata ili neće zatvori vrata, pitanje je sad. Tako, tu je, bukvalno su spojena tri stajališta na Trgu Kralja Aleksandra, tako da je tu jedno 30 metara, ako ne i više, obeleženo za stajališta. Desi se neka zaista tu, mnogo linija prolazi, pa se desi da eto, u određenom periodu bude i malo gužve. Idemo dalje. Ovi displeji koji ste pomenuli na 9, da li se možda zna koje bi to stajalište? Pretpostavljam, Trg Kralja Aleksandra svakako će biti... Svakako, to su najfrekventne stajališta. Dakle, Trg Kralja Aleksandra, Puštinski dom, gradska bolnica, govorim i s jedne i s druge strane, eto, to su već neke lokacije. Dakle, kod gradske bolnice 2, kod učiteljskog doma 2, u centru ćemo stavimo 3. Na Trgu Kralja Aleksandra moramo takođe 3, jer je i tu... Dobro. I eto, to je otprilike to za sada. Pa ćemo vidjeti kako građani reaguju na to, da li grad ima dalje sredstava za širenje tog projekta i jednostavno, eto, da izađemo u susret korisnicima. S druge strane, oni koji nemaju mogućnost da vide vreme nailaska vozila preko displeja, planirali smo da se odrade aplikacije za Android uređaje, za Apple, za ove iPhone uređaje i za računare. Također će građani moći da vide u realnom vremenu gde im se nalazi autobus i za koliko dolazi na određenu stanicu. To je školarcima važno, oni mi svi imaju pametne telefone i očas posla saznaju. Sada svako od nas praktično ima neki takav uređaj koji može da se informiše kad mu dolazi autobus. Imaš nekoliko pitanja za vas, gospodine Miliću, a naravno da i vi možete da pitate. Kakva je situacija sa putnicima? Ima li šverca u velikoj meri? Ima li akcija, zadnjičkih akcija sa komunalnom policijom? Na što građani uvek reaguju onako burno, bilo ima li kartu ili ne. Da li se nešto menja u odnosu konduktor, kontrolor, putnik? Da li građani, to je njihova obaveza i preporuka, odmah po ulasku u autobus pokazuju karticu? Ne, kako stoje stvari po tom pitanju? Pa mogu da kažem da se po tom pitanju stvari malo popravljaju. Izgleda mi da su građani shvatili ono što sam malo pre rekao, da jedino njihovom kupovinom karata možemo da obezbedimo stabilno funkcionisanje javnog prevoza i njegov dalji razvoj i njegovu održivost. Naravno, šverca ima svakog dana, mi imamo dosta ekipa kontrolora na terenu, podršku kontrolorima pruža komunalna policija. Ja im se stvarno zahvaljujem ovim putem na tome, jer su zaista korektni i profesionalni. Svakog dana se nailazimo na ove takozvane švercere, na ljude koji ne žele da kupe kartu iz raznoraznih razloga. Imamo i probleme. Nekad predugo je autobus stoji dok se ne završi komunikacija između čoveka koji je bez vozne karte i ljudi koji su u kontroli, pa smo imali pritužbe putnika koji se žale na to zadržavanje, po njima bezrazložno, jer on ima kartu i on želi da stigne do tamo. Vratit ćemo se na tu temu, samo imamo pitanje uživo, gospodine Miliću. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. U programu ste, izvolite. Alo. Slušam vas. Imam zahtev za autobus stanicu između tramvaja. E, ovako ćemo, pošto se neka veza prekida, ajde pokušamo da se čujemo ponovo, da nas pozovete, ništa vas nismo razumeli, ili pak
probajte nešto kasnije. Ajde da probamo, da se dobro čujemo, jer ovako prekide secka prosto. E, kako stoje stvari po tom pitanju? Je li to možda kako se promeni kada bude problema? Nadam se da nije to čest slučaj. To je zaista, zaista redak slučaj. Nemamo više tih nekih, u poslednje vreme, tih slučajeva konflikta između putnika i kontrolora, između putnika i komunalne policije. Ranije je bilo, sada je to svedeno na neku, da kažem, minimalnu meru. U poslednje vreme nismo imali neki takav slučaj, ali, kažem, dešava se, naravno, uvijek ima i problematičnih putnika. Ne bežimo od toga da nekad problem znaju da izazovu možda i kontrolori, tako da... Ne vozi se često gradskim prevozom, ali uvek se, ajde kažemo, navode se ti loši primjeri. Međutim, moj utisak je da postoji kultura putnika. Kažu, ne ustaju mlađim ljudima, mlađi ljudi starima da sednu. Neka moja iskustva, kažem, ne vozi se stalno, ali uvek jedna pristojna komunikacija između onog čoveka što naplaćuje kartu i putnika i razgovor i... Ajde kažem, nekoliko puta nedeljno koristim taj gradski prevoz, ali nisam vidio te neprijatnosti, barem na mojoj liniji Bubanj Čalije i Bubanj Donja Vrežina. Ajmo da čujemo i vas, halo. Dobro jutro, želim. Dobro jutro, izvolite. Poštovanje, Bragović, hvala. Žiko i gostu, mislim da se grad Niš i gradski prevoz nedovoljno pažnje poklanja ljudima trećeg doba. Naime, o čemu se radi? U Beogradu je sa 65 godine besplatna karta za ljude koji imaju preko, odnosno 65 godine pa naviše. Kod nas je ta granica 70 godine. Ne znam zašto se ne ujednače sa Beogradom, jer male ljudi koji dožive 70 godine, a te od života plaćaju poreze, a nikad se nisu vozili maltene u autobusu. Hvala lepo i prijatno. Hvala. Pa i za ono 70 godina postoje neka pravila, visina penzija, nije samo preko 70 godina, već i za njih. Ajmo nešto i o tome. Upravo je naš gledalac, dakle u Beogradu jeste preko 65 godina penzioneri imaju pravo na besplatan prevoz, kod nas je to preko 70 godina sa određenom visinom penzije do 25.283. To je jedan akt koji donosi gradsko veće, dakle rešenje o cenama i gradsko veće na osnovu, pretpostavljam, na osnovu raspoloživih sredstava određuje koje su to kategorije koje imaju pravo na besplatan ili povlašćen prevoz. Ja se ne bih baš nešto mnogo poredio sa Beogradom, obzirom da oni imaju mnogo više, da kažem, sredstava koja izdvajaju za funkcionisanje javnog prevoza. Oni dobijaju nove autobuse svakodnevno, dok se mi ovdje, eto, sa prevoznicima jurimo da vršimo pritiske kako bi ubacivali nova vozila u saobraćaj. Kako je generalno saradnja, gospodine Miliću, sa niškim prevoznicima? To su četiri preduzeća. Pretpostavljamo da bi najmanje problema trebalo da bude sa našim Niš Ekspresom. Saradnja je izuzetna, mogu da kažem. I eto, pomenuli ste Niš Ekspres, on je jedan od prevoznika. A naš je, pa ga najviše volimo. Kakav je da je naš je? I neki naši prijatelji rade tamo i zarađuju platu. Tako je, ali objektivni smo prema svim prevoznicima i sa svima imamo zaista profesionalan i izuzetan odnos. Eto, pomenuli ste Niš Ekspres, on je u proteklih nekoliko godina obnovio gotovo svoj ceo vozni park, tako da sada... Ja mislim da nema čoveka koji će se požaliti na autobuse na linijama 1 i 10, gde je ranije bilo najviše pritužbi na one njihove... Harmonika da duva sa svih strana. Duva sa svih strana, osjeća se gorivo, ulje i šta ja znam. Sada više nemamo tih pritužbi jer su ovo autobusi koji imaju grenje, koji imaju klimu. Eto, to je, da kažem, jedan korak, jedan primjer jedne dobre saradnje. Izuzetnu saradnju imamo i sa prevoznikom Arijevo i sa prevoznikom Ćurdić i sa, naravno, ova naša vozila koja voze ove tri linije takođe održavamo na nekom... Aerodrom, tako. To je bio... Aerodrom sada je... Sada je u vlasništvu direkcije i jednostavno mi smo ti koji dajemo primjer ostalim prevoznicima, pa smo tako i prvi kupili onaj gasni autobus koji se obraća na našim linijama. Povučen tim našim potezom i Niš Ekspres je kupio tri gasna autobusa. Od januara očekujemo da i Arriva i ja mislim od februara ili marta i Ćurdić kupi gasne autobuse. E, pa baš lepo. Još je neko sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Ružica, prijatno ratu. Hvala. Pozdravim vas i vaše gosta.
I imala bih pitanje za njega. Ja sam napunila 70 godina 9. maja, ali moja penzija prelazi malo onu granicu za besplatnu kartu. Prema tome trebalo bi da platim 50%. Međutim, meni nude mesečnu kartu. Meni mesečna karta nije potrebna jer povremeno putujem. Pa da li može to nekako da se reguliše, da se dobije neka kartica sa kojom u autobusu mogu da platim pola karte? Hvala najljepše. Hvala, vrlo zanimljivo. Možda bi o tome mogla se razmišljati. Ja u potpunosti razumem gospođu. Prima 25.200, 300, 500 dinara. I tih 300 dinara je kvare posao za besplatnu mesečnu karticu. Tako. Ali žena pita, da li može da ima neke povlastice pri kupovini karte? Ne, kako stoje stvari? To je sada malo problematično pitanje. Ona ostvaruje popust od 50% na kupovinu svih mesečnih i polumesečnih karata. Da. S obzirom da ona ne koristi javni prevoz svakodnevno, verovatno bih htjela da kupi pojedinačnu kartu sa popustom od 50%, što u ovom trenutku nije moguće jer nije predviđeno rešenjem o cenama. Dakle, grad to nije predvideo. A ja, evo, ako sa nekog inženjerskog, sa inženjerske tačke gledišta vidim dosta problema koji bi se tu javili prilikom kupovine te karte. Prvo, tu kartu prodaje kondukter i tu se postavlja pitanje dokazivanja prava na kupovinu te karte sa popustom. Dakle, pored penzionera imamo i studente koji plaćaju takođe. Ali šta bi moglo tu? Bi oni mogli da kupe, ja kao novinar vidim jedno rešenje. Izdavanje mesečne kartice na kojoj stoji da uživa popust od 50% pri kupovini dnevne karte. Znači, pokažeš legitimaciju, izvolite, ovo je moja legitimacija, a on ukuca neku posebnu stavku u fiskalnom računu. Možda bi to moglo bude rešenje. Možda bi to moglo da bude rešenje. Ali valje porazmisliti. Sve su ovo sjajni predlozi, gospođe koje nam se javile. Ovo je odličan predlog. Odličan predlog i zaista svi ti predlozi će nam biti... Platiš 200 dinara karticu, evo ovako, platiš 200 dinara karticu, legitimaciju i sa tom legitimacijom, dobar dan, dobar dan, evo ja imam pravo kao penzioner na 50% popusta. Da čujem i vas, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas. Ovako, pa pitanje za vaše goste, znači ja se izvinjam, kasno sam se uključila, možda komentarisao, interesuje me cena karte. Zar ne mislite da je 60 dinara mnogo za ovaj siromašni grad? Znači, 120 dinara da neko ode i da se vrati. Ako je, recimo, dva ili tri člana krenu, pa njima se više isplati da uzmu taksi, jer je manje ili više 200 dinara svuda po gradu. Zaista, to su dva hleba, više nego dva hleba i mislim, ne znam ko određuje cenu, mislim da biste onda imali i manje ljudi koji se švercuju, ne plaćaju kartu, mislim da biste imali samo pozitivnije efekte. Ovako, 60 dinara za kartu u jednom pravcu, 80 dinara recimo je druga zona, stvarno je mnogo. I drugo, ne koristim mnogo baš kad prevoz, ali recimo ne skoro sam u oktobru sam ušla autobus Niška Banja. Pa to je bilo strašno. Molim vas da sam ja razmišljala da izađem. To je toliko bilo zagušljivo, neizdržljivo. Drugo, znamo da su ranije išli za Banju, znači za te linije gde je najveća gužva. Oni autobusi, kako se kaže, dupli, široki. Ovde vi nemate uopšte mesta između sedišta da se ljudi mimo iđu. Zar ne može neki autobus koji je, da kažem, komotniji? Ovo je bilo strašno. Ide konduktor koji ne može da naplati kartu, ljudi ne mogu da izađu. Ovo je autobus koji više namenjen za prevoz. To je poslije konduktorka rekla, kaže, ovo je autobus koji su valjda dobili donacija švedski koji je namenjen za između mesta, a ne da bude gradski prevoz da ne može da se mimo iđu dva čoveka u onom prolazu. Hvala lepo. E to to? E jeste. Što se tiče cene karte, ona je, kažem, definisana od strane grada. Nije menjana, pa koliko ja znam, ne mogu ni da se setim od kada nije menjana. Dakle, to je neka cena koja je za celu Srbiju negde u proseku. Čak smo jeftini od dosta gradova u Srbiji. Ne mislim zaista da je cena pojedinačne karte visoka. S druge strane, imamo i zaista jeftinu mesečnu kartu, tako da je za one koji stalno koriste javni prevoz bolje rešenje kupovina te mesečne karte. I to je, da kažem, negde i ideja, kažem, u javnom prevozu da što više korisnika ima
te mesečne karte. A i u ostalom, sasvim legitimna računica, kao što gospođa kaže, ako je reč o četvoročlanoj porodici, ako nije neka duga relacija, ako je to par kilometara u gradu, onda, naravno, uzet ćete taksi. Međutim, ako sa Bubnje krenete na Durlan, tu vam za... ne bi preporučio taksi, svakako. Znači, tu smo da se organizujemo i da vidimo šta je nama najbolje. Naravno, ako je... pa i tročlana porodica, ako treba završiti neki posao, recimo iz Duvaništa na bulevar, pa sigurno ako vam je jeftinije da uzmete taksi, ali ako idete do centra ili malo dalje, onda dobro razmislite koliko bi to izašlo na kraju. I još dva, tri pitanja imamo vremena, eto toliko da čujemo. Izvolite, slušamo vas. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav, žive. Hvala. Slušam vas gosta o meteo i helikopter uređaja. Znamo da je naselje 9. maj, linija broj 1, ona je glavna linija, je najviša. I najskuplja je 80 dinara je do troškovine. Zašto se zaobilazimo sa tim elektronskim uređajem kad je posjetna stanica u Novom Selu uvijek puna protiv? Da mi objasni vaš gost, da li je to logistika najjača linija, nema taj uređaj. Prijatno i hvala. Hvala lepo. Ajde, ako nije završena čitava priča, čovek smatra uvek je puno. Novo Selo, odnosno naselje 9. maj, nije danas ono što je bilo pre 5 ili pre 10 godina, tako da od ovih 9 displeja mogo bi jedan da dođe na u stanicu u Novom Selu. Pa, znate kako? Mislim da je potpuno u pravu čovjek što to... Evo, zašto ja mislim da nije u pravu? Zašto nije u pravu? To je polazno stajalište. Dakle, u naselju 9. maj je polazno stajalište i tu se zna kad autobus polazi. Dakle, po redu vožnje. Tu nema mogućnosti da kažem... Stručnjak sve zna, tako. Ali dobro, moglo bi, što zove, kaže, neki red vožnje da se stavi, da se makar održava ako ga neko ne skine. Stavljali smo, da. A se skida, je li tako? Stavljali smo te redove vožnje stalno, međutim, skidaju to odnose... Kažem, dobra ideja. Na zapadu, na svakom stajalištu, postoji jedan mali displej elektronski koji prikazuje red vožnje, tako da u nekom narednom... Pa dobro, kada dolaze autobusi, mi znamo tačno vreme polaska, ali ne znamo vreme dolaska, a? Tako da, da ima osnova, pa kamo telefon, pa ništa, ne razmišljajte tim frekventom. Ali zaista je linija jaka, jak taj terminus, tu dosta ljudi se penja odmah na početku i za neki naredni period, zašto da ne. Ali, kažem, na tom stajalištu autobusi polaze prema onom redu vožnje koji je utvrđeni, tu nema nekog velikog odstupanja. Ajmo da čujemo i vas, poslednje uključenje, poslednje pitanje u ovom delu emisije. Žiko, molim. Dobro jutro, pozdrav tebi i gostu. Hvala. Ovdje Aleksandar Nikolić, Velotinac. Da, drago mi, Aleksandre. Evo da pitam nešto. Da li su penzioneri Beograda, Kragovica i Niša jedini u Srbiji ili su penzioneri sa sela valjda isto doprinuli neki doprinos u izgradnji puteva, u izgradnji te autobuske stanice, u izgradnji svega. Pa zašto penzioneri sa sela nemaju nikakve privilegije, a jedino samo iz grada penzioneri mogu da se voze besplatno, a ovi sa traje. I još nešto. Belotinac, Niš, 8 km nema. 130 dinara karta autobuska. Gornje Međurovina ga nema 500 metra. 80 dinara. Voz, Niš Prokuplje, Belotinac Prokuplje, 130 dinara, 35 km. Ja se ne vozim autobusom, ali stvarno je sramota da se odvajaju penzioneri, svi su penzioneri isti u Srbiji i svi treba da imaju neke povlastice. Hvala, prijatno. Hvala, prijatno. Ne bi bilo loše da Savet mesne kancelarije, penzionersko udruženje iz Belotinca, podnese jedan zahtev opštini Merošina, Merošina, odnosno Doljevac, i da čovjek je ovako kada sluša stvarno u pravu, u svemu Miliću. Jeste, tako je. I da u tom zahtevu iznesete neke, što se kaže, zahteve vaše, da se vidi, jer logično je 8 km Belotinac, prirodno je nekako deo Niša, više deo Niša, ako ćemo pošteno, nego deo Doljevca. E, da li organizujemo mi saobraćaj do Belotinca ili ne? Ne, mi organizujemo saobraćaj samo na teritoriji opštine Niš. Dakle,
jednostavno mi ovde nemamo nikakvih ingerencija ukoliko... Ali objektivno... Jer grad Niš ima svoj budžet, sa njim raspolaže, to je neka, da kažem, neko moje razmišljenje, sa njim raspolaže i određuje jednostavno kategorije korisnika za besplatan prevoz sa svoje teritorije. Ali dobro, nekoj strategiji, pretpostavljam se saglasio, nekoj strategiji, posmatrajući to geografsko područje i prirodno ko kome pripada, morala bi neka sela da, koja ne uživaju, aj kažemo, status kao niška sela, tu su na obodu, budu malo drugačije sagledana, kao na primjer Obelotinac. Naravno, i recimo, eto, imali smo problem sa jednim autobuskim stajalištem prema Mramorskom potoku, to zato što autobus od Mramora ide na teritoriju opštine Merošina, pa se vraća opet u Mramorski potok koji je na teritoriji opštine Niš. Nismo mogli, evo ljudi nam traže da postavimo stajalište na teritoriji opštine Merošina, mi to jednostavno nismo u mogućnosti, eto, imamo i takvu vrstu problema. E, samo za kraj, ono što je možda i najbitnije pitanje, gospodine Miliću, u kontaktu ste sa prevoznicima, da li se spremamo za zimu, pitaću vas i za zimske gume, i za grejanje, i za klime, i za čišćenje, redovno održavanje autobusa. Verujte mi, čim padne sneg, krene lapavica i sve to, to će biti jedno od čestih pitanja ovdje u programu. Pripreme za zimsku sezonu teku, evo juče smo imali sastanak zimskog štaba, naš predstavnik je bio prisutan, dogovarali su pravce delovanja u slučaju snežnih padavina, odnosno one prioritete za čišćenje. O tome ćete vi imati informacije, da kažem, blagovremeno, ukoliko bude snega, leda na kolovozu. S druge strane, vrši se kontrola za sada grejanja u autobusima i to vršimo svakodnevno. Kontrola zimskih guma takođe. I građane pozivam da ukoliko primete da u nekom vozilu ne radi grejanje, jer na ulicama je 130 autobusa, desi se da se u nekom autobusu grejanje pokvari, da neki autobus nema grejanje ili nešto slično. Ja ih pozivam da ukoliko primete da neki autobus ne zadovoljava ove uslove, da nas pozove naš call center kako bi mi odmah postavljali našu ekipu i da odmah to da ispravimo. Da, možete i nas da pozovete, poželite se. Ja sam stalno sa gospodinom Milićem u kontaktu i nama je nekako drago kada sumiramo, znate koliko smo samo stvari pokrenuli u ovoj godini, isterali. Znam da nismo imali mnogo prostora, ali i u tom prostoru napravili smo neke dobre stvari. A možemo još, do 2019. godine, do novog tendera. Hvala gospodine Miliću na razgovoru, intervju, i predlažem da onako već za narednih mjesec dana ponovo tu budemo malo i prodiskutujemo. E, sada, na direktnoj telefonskoj liniji, još malo pričamo o saobraćaju, ali sada o avionskom saobraćaju, na direktnoj telefonskoj liniji Ivanka Stanisavljević. Dobro jutro, Ivanka, dobrodošli, petak je dan kada volim da čujem raport za vikend, a i neke simpatične najave, nismo se čuli nedelju dana. A najsimpatičnije su one gde možda da letimo po nešto nižim cenama. Dobro jutro, pre svega.